kreiramo adveza za fotoradove. To već zavisi od kvaliteta radova koji će stići na konkurs, ali ovaj, neke inicijalne ideje idealno bi bilo da prosto budu po tri nagrađena rada u svakoj kategoriji. Dakle, ukupno će biti nagrađeno 12 radova. Kao što sam rekla, najbolje po tri rade iz sve četiri kategorije, a nagrade i koleginica je malo prepomenula i prosto to je nešto što po tradiciji nagrada Evropskog dnevnika je jako, jako lepa, korisna i atraktivna, budući da u maju, mesecu Evrope 2019. godine, učenici i mentori čiji su radovi nagrađeni idu na sedmodnevno putovanje ili u jednu ili u više zemalja Evropske unije. Znači, maj je mesec